Zabrđe, selo u koje ženska noga nije kročila 15 godina. A najveća želja trojice braće, stanovnika sela, je da se ožene. Jedan od njih spreman je na očajnički korak. Teo bi da se oženi. Drugo ništa. Nevestu će potražiti u susednoj Albaniji. Ako si rešio da se ženiš, moraš da bideš ozbiljan. Ona mi je bolja nego 10 ovija vođa. Znači, ova ti sestra. Ovo ste vi, jel? Da. 1500 evra. Treba ti da bi je doveo. Ne dovedi! Pa, bajke da ženim neće. Pa ja sam rešio, ako nisam ja oženjen, pa ne mora da ima ni on devojku. Naprimer, kad nemam ja devojku, što da ima, na primer, on devojku? Nagrađivani dokumentarni film Selo bez žena. Ponedeljak u 9 uveče na RTV-u 1.